Ovo je jako dobar faks u smislu da ima jako puno laboratorija. Dosta toga se vidi uživo, nije samo teorija, nije samo štrebanje. To je jako dobro i sad se baš i gradi nova radionica dole. Znači studenti će moći doći i sami izrađivati svoje proizvode od drva. Tako da je to jako dobra stvar. Faks je dosta blizu, tu je u Maksimiru. Znači sa bilo koje strane se može relativno brzo doći. Otvorili su novu menzu koja je stvarno jako dobra. Agronomija je blizu i ima jako zgodnih studentica je tamo, tako da to je isto jedan plus. Profesori su svi jako otvoreni, jako dobri, prijateljski nastrojeni. Dosta ljudi upoznaš novih iz svih krajeva Hrvatske. Planiram ostati definitivno u branši, planiram se baviti s ovim zato što mi je to jako zanimljivo. Možda ostanem na faksu, možda ne, ko zna, vidjet ćemo. To je isto jako dobra stvar, ima jako puno opcija ako završite ovaj faks.